povezujemo motor, gir, front, gir, motor i sa ovim kontrolerom 36 volta, 48 volta piše ovde, 500 vati. Puno je žica, mnogo. Ovde nam je baterija litijumska koja imamo nosač baterije i imamo gas ručicu i to ću isto da povežem, znači ovo ide pokazno. Nije za ugradnju, ovo mi je test motora za prodaju. Ovaj motor prodajem i prodajem ovaj kontroler, ali da bi ovo sve probao ja moram da to povežem. I imam ovaj kabel ovde za motor, pošto je ovo prednji motor, mora duže da bude. I ovaj deo, pošto je ovaj kabel univerzalni, samo je produžetak od ovoga. Meni ovaj deo ne treba, ja ću ga presečem i da povežem kontroler direktno da zalemim. Obično ja lemim, lemim iz razloga kad imam na spoju, kad imam ovako na spoju, uvek može da se račeka ovde. Evo, znači, pošto idemo lemljenje, tu nema mnogo filozofije i nema mnogo puno nekog mudrovanja. Imamo 3 žice debele, mogu da presečem ovaj višak što imam. To mi ne treba. Pa ću da to zalemim i da uključim kontroler, vi to da vidite kako ide. Ovako. Imamo 3 glavne žice od motora i senzore. Ovo može odmah, mislim da se skine ovaj, evo ga ovako. Evo ga. I to ću ja da zalemim. Moram da ga učekam. Ovde imam strelicu na strelicu. Znači uvijek ide strelica na strelicu. Našao sam strelicu na strelicu. I evo ga. To je sad učekano. Tako. Postoji način da se to meri i sa ovim aparatićem. Prosto ide ovako, pošto mi ovo senzori ovde i ovde, glavno ovo, znači ja to mogu lagano da spojim boja na boju. Evo je žuta. Malo navučemo ovo. Evo ga i ovo. Uključenje. I sada treba... Vidi se kako radi motor. Evo ih ovdje diode i to radi. Postoji i za ovo drugo, ali ja nemam to gotovo. Tako da je motor ok. I sad ću ja to da zalemim. I imamo odavde isto ove 3 žice koje ću da povežem na kontroleru. 3 komada. I njih ću da posečem. I isto idemo boja na boju. Evo. I sledi da ja zalemim ovo. Idemo dalje. Ovaj motor gir, vidite kako to izgleda. Taj motor ima ovde ove osigurače, ovde i ovo, znači podloške. To mora na svoje mesto da ide, ima i ove kapice, ali mi sad ovaj motor više ne treba. Za rad mora da skinem da bi krenuli da lemimo. Idemo na lemljenje. I sada ćemo da zalemimo ove faze ovde što ima sa kontrolerom. I ja moram da stavljam tu i
termobužire. Evo ovako otprilike stavljamo ove 3 komada i mogu i da pojačam s ovim malo jačim, bitno da mi ne spoji. Jako je bitno ovi termobužiri da se koriste kada lemimo. I sada znači imamo 3 žice ovdje u boji, imamo ove druge 3 žice i idemo na kalaj. Ne treba nikakva pasta kao što neko kaže, ne treba nikakva pasta, znači za ovaj kalaj ne treba pasta. Ovo što ja koristim, meni ne treba nikakva pasta. I ispod evo ga, znači sad smo uhvatili. Idemo prvo ovu debelu. Prvo debelu stavljamo da bude bolje osigurano. Evo ga. Pošto ovo debelo može jedno drugo, idemo da ga zalemimo. Evo ga, lem je uspeo. Imamo majstora upaljača. Tako. Ne treba se navode ovo. Nije okruglo, nego je pljosnato. Ovo je jako vruće. Jebem ti. Moram ponovno. Jako vruće. Jel ima neka obična klješta bukva? Čekaj, evo ih ovdje. Znaš kako se ugreje ovo, nemaš pojma, ja?
Malo da ga namažemo. Ovo dobro. Mislim da je dobro. Vruće nije dobro. Malo hodi. Da vidimo je li dobro. Dobro je. Može još malo se doda. I ovo je dobro. Tako. Samo malo da ohladi i ide termobužir. Evo ga. Ovi ne smeju da se dotaknu pinovi. Ako se uključi struja ovdje i ovo se postavi, znači dođe do crkavanja. Crkava kontroler. Od svih ovih kontrolera ovo je najbolji univerzalni kontroler. 3648 volta, 500 W, najzahvalniji kontroler što postoji. Nikad me nije zajebao. Uvijek je radio perfektno. Nikad nisam imao reklamacije za ovaj kontroler. Nemam ni za one druge reklamacije. Nego baš taj, nikad se niko nije žalio za njega. Mora da mu se doda. Mora malo da mu se doda kalaja, da bi se to lepo uhvatilo. Evo ga, uhvatilo se. Dobre. Evo, znači ovo je sad dobro bilo zalemljeno. Idemo na termobužir. Ovo je sada dobro. Ostali su ovi senzori. Njih ne moramo da stavljamo odmah na senzore, znači idemo prvo na 3 žice da spojimo i idemo u uključenje na bateriju. A za uključenje za bateriju moram da nađem 2 žice ove i moram da nađem bravu. Evo je brava, samo da pokažem gdje je brava. Brava je obično crvena do nje. Evo je ovdje. Ove dve uključujemo zajedno, znači uključenje brave. Znači ovo mora da se spoje ove dve da bi se uključila brava. I sada kažem, znači imamo ovaj XT60 treba da zalemimo. Zbog ovog konektora na bateriji da bi dali gas i to. Imamo ovdje, kao što sam rekao, plus i minus. I ova brava, znači mora se spoji ovo da bi se uključila brava. A ja sad nemam dugačku vezu, ne idem na
dugačku vezu okolo sa ključa, nego znači prespajam direktno i to ću ja da skratim otprilike ovoliko. Evo, toliko skraćujem. Odgulim ga. Evo ga. I ovdje je brava. Uključenje brave, znači brava mora da bude na plusu samom. Evo i brave. Bravu stavljamo na crvenu. Još bi trebalo malo da ga stavimo. I idemo na termobužir, znači ovo mora termobužir da se stavi. Evo ovako. Sad ide kalaj. Pa onda termobužir. Tako. Evo nam termobužira, ne treba puno, malo, evo ovako. Poravnamo. Znači malo nam treba. Ide na plus. Ide na minus. I lemimo konektor. Ovo mi je malo dugačko, mogu da ga skratim. Evo. Sad sam poranio. Poranio sam i on se skupio sad. Evo ga. Uvek plus ide na ovaj ovdje ravni deo, a minus ide na drugi deo. Nemoj da mi smetaš dok nema klip. Fica. Je naš genijalac. I ovo ne snimam klip. Evo. Ali je vruće. Malo sačekam da ohladi. Može. Baš sam ga nabacao.
Evo. Gospodin Pajteros. Evo, vratio sam motor, pošto smo ovo sve zalemili. Ovdje imam gas ručicu. Gas ručica ima 3 pina. Uvijek gas ručica ima 3 pina. Crna, crvena i signal. I na kontroleru tražimo gas ručicu, crvena, crna i signal. Idemo boja na boju. Gledajte ovdje dobro. Vodem džekove. Ovo ide drugačije, ali ovo je pokazno, tako da ovo je privremeno. Ovo je udžekano. Tako što se tiče toga, ovo je sad ok, gas ručka je ok. I idemo u uključenje baterije. Imamo bateriju ovdje. Baterija na nosaču. Uključenje baterije. Gas ručica je spremna, sve je spremno. Idemo na uključenje. I treba da izbaci varnicu. Kad izbaci varnicu, onda znam da je to dobro. Evo varnica. Izletela varnica. I sad bi trebao motor da radi. Bravo Nenade, bravo. Bravo. Evo ga. Piči ko ludo. Ovo je sad ok. Ovo sad radi bez senzora, ali ostali su još samo senzori da se povežu. Da bi bolje još radilo, znači radimo senzore. Ovo možemo da isključimo sad. Proradio je sistem i idemo samo još senzore da zalemim. Senzori motora su ovih 5 žica i ovih 5. To ću da zalemim. Iseckam ovdje 5 komada, možda i 6. Mora da imate ove termobužire. To nema posla bez toga. Idemo jedno po jedno. Ne sve odjedan put, nego jedno po jedno. Evo ga, jedno po jedno.
Boko, imaš upaljač? Nemam, ali Ivan ima u torbici, još ću mi pokazati žutni. Daj mu, donesi mi. Ali ne znam, ono danas upaljačim. Ukradi mu. Gledaš? Pa ukradi mu torbicu, ja. Pa ne, dobar je upaljač, samo gubi energiju. Evo. Evo, ovo je dobar, Rozić. Jel tebe koristi onaj Zipo što sam ti kupio? A? Zipo, jel te koristi što sam ti kupio? Samo ostavio tamo. Nisam mu još ni kupio plin. Jevi. Ja sam ti kupio legendarni Zipo, sine, dao sam 25 € za njega. Kupio sam ti legendarni Zipo za 25 €, brate, ti ga ne koristiš uopšte. Samo koristiš kad potpaljuješ drva. Ostala je još ova žuta. Pa kako nisam, bre, pa to je, znaš koliko vredi, bre. Original Zipo upaljač. Evo malo smaranje s ovim klipom, što se tiče senzora, ali senzori isto, možda radi sa senzorima, može i da ne radi, ali bolje radi sa senzorima. Zato stavljamo senzore. Motor ima senzore, kontroler ima dodatke za senzore, ovo nam ne treba. I idemo start. Evo na kraju imamo finalni rad, povezali smo motor sa kontrolerom i baterijom i gas ručicom. Evo je ovdje gas ručica i zadnje uključenje sa senzorima. Mora da zvekne ovdje. Evo ga, zveknulo je. I sad ću da mu dam gas. Evo ga, motor radi. Sredili smo sve na kraju, povezao sam motor. Frontalni motor 500 W sa kontrolerom 3648 500 W, baterijom i gas ručicom. Sve sam pokazao u klipu. Tako sad na kraju ja lepim kodove i tu su ti kodovi koji dokazuju da je to što sam ja snimio ispravno. Evo, znači ovo je ispravno i to ja sad lepim kodove da ovo što sam snimio, da taj čovjek koji je to naručio dobije taj deo. Dobit će taj deo, znači nema problema. To sve što sam ja posnimio, znači to je to. Mogu da šaljem bez problema. Tako, vidjeli ste da ja imam motore, da imam kontrolere, da imam baterije i sve te delove. Možete dole u linku da vidite, na kupujem, prodajem, sve piše šta koliko košta, sve imam motore, sve kontrolere, sve baterije imam, ali za Bosch, Yamahu i te neke budževine to nemoj da me zovete, znači ovako ovo može. Kad su elektrokompleti za ugradnju tu ima garancija, a kad kupujete ovako na delovima onda samo uradimo test. Zalepimo kod i nema garancije, znači tako ide. Ko što naruči za bateriju ima garancija i baterija bude kodirana sa tim svim aplikacijama, tako da izvolite, kupujte kod mene delove, a i ovo besplatno sam pokazao, pa možete i sami da ugradite, ne treba vam majstor,
a ja baš i ne volim da radim mnogo. Mogu da ugradim, ali kod mene se čeka. I to je to, pozdrav svima, vidimo se